Ćao, ja sam Jana, ovo YouTube kanal je deo projekta Alpha Pisces. Danas pričamo o natalnom Marsu u znaku Jarca. Šta predstavlja znak Jarca? Jarac je tradicija, Jarac je država, Jarac je nekakav poredak, Jarac je struktura, Jarac je sistem. A šta predstavlja Mars? Pozicija natalnog Marsa nam govori zašto se borimo, na šta trošimo energiju, zašto ratujemo. I onda kad spojimo ta dva, šta smo dobili? Dobili smo osobu koja troši energiju da bi uspostavila neki poredak, da bi se održao neki red i mir. Što znači da smo dobili političara, gradonačelnika, dobili smo osobu koja je neko uniformisano lice, znači nekakav predstavnik državne strukture i državnog uređenja. Jarac je zemljani znak. Svaki put kada imamo Marsa u zemljanom znaku, dobili smo osobu koja je jako praktična i konkretna. Mars u biku ume da uzme pare. Mars u devici ume konkretno da vam završi neki posao, da vam reši problem koji imate. A Mars u Jarcu ume da drži stvari pod kontrolom. I zato kada vidimo kako su strukturirane aure ljudi sa Marsom u Jarcu, vidimo da su to osobe koje su na neki način da imaju taj blagoslov da nisu skloni porocima, nisu skloni neozbiljnostima, nisu skloni bahatom ponašanju, nisu skloni ničemu što bi napravilo od njih nekoga ko deluje neozbiljno. Tako da ljudi sa Marsom u Jarcu imaju veliki autoritet i oni samim tim kad se pojave pred drugim ljudima, vi odmah znate da možete da računate na njihovu ozbiljnost. Kada smo pričali o mesecu u Jarcu, isto smo rekli da su to ljudi koji imaju urođeni osjećaj da su na nekoj misiji, znači da je ceo njihov život misija. Tako i ovde. Znači, ljudi sa Marsom u Jarcu, oni nemaju samo taj osjećaj, nego oni aktivno žive tu ulogu, odnosno aktivno se troše, aktivno daju energiju na to da nekada postanu nešto, znači da se njihovi planovi za budućnost ostvare. Poslednjih 100 godina, evo kako su osobe sa Marsom u Jarcu zamišljale idealnu karijeru. Imaću dobre ocene, uspeću da se upišem na Harvard, završit ću Harvard, zaposliću se na berzi, postaću milioner, izgradit ću malu imperiju za sebe i tako dalje. Međutim, neprilika na koju ovi ljudi ne ilaze sada u ovim posljednjih par godina je što je svet nepredvidiv i vi ne možete da garantujete nekome da ako završi fakultet i ako bude, ne znam, najozbiljniji, najvredniji radnik u svojoj kategoriji, da će on zapravo izbiti na vrh. Zato što, tako da, ljudi sa Marsom u Jarcu su toga i svesni. Onda oni i sada biraju zanimanja kao što su, biraju ozbiljnije fakultete. Znači, biraju, ne znam, kažu završit ću medicinu da bi mogao da bude jednog dana direktor klinike. Ili ući ću u politiku da bi mogao da postane ministar. Zato što Mars u Jarcu ne voli da se vezuje za zanimanja kao što su neka umetnost ili neka zanimanja gde vam uspeh zavisi, gde vam je uspeh prilično nepredvidiv i što vam zavisi od kreativnosti ili od sreće. Zato što to je stvar u kojoj su ovi ljudi slabi. Oni žele da budu sigurni da je put na kome se nalaze prilično stabilan. Ako ste gledali film Đavolov advokat, Keanu Reeves je isto u tom filmu prilično simbolika Marsa u Jarcu. Ako ste gledali film Vuk sa Wall Streeta, Leonardo DiCaprio je u tom filmu ima simboliku, igra karakter koji ima simboliku Marsa u Jarcu. Ako ste gledali film Veliki Gatsby, Veliki Gatsby ima simboliku nekoga koji ima Marsa u Jarcu. Znači, to su ljudi koji pretenduju da budu ozbiljni igrači. Osoba sa Marsom u Jarcu je vaš najbolji radnik na koga možete da se oslonite kada niste tu, možete da mu date sve. Osoba sa Marsom u Jarcu je neko ko se neće napiti i zaboraviti da dođe na posao. Osoba sa Marsom u Jarcu nije neko ko će dati otkaz na državnom poslu da bi otišao da pokuša da uspe kao reality zvezda. Znači, osoba sa Marsom u Jarcu je neko ko se čvrsto drži
tradicije, čvrsto se drži ustanova kao što su sudovi, ministarstva. Znači, drži se tih nekih stvari, mada se i to sad dosta urušava, ali osoba sa Marsom u Jarcu je neko ko se drži velike strukture koja funkcioniše dugo vremena. Znači, to su ljudi koji bi uvek dali otkaz na bilo kakvo mesto da bi otišli da rade za kraljevsku porodicu. Znači, interesantno za žene sa Marsom u Jarcu da su to žene koje dok su mlađe vole starije muškarce, a kada su starije vole mlađe muškarce. Imati Marsa u Jarcu znači biti ziheraš. Imati Marsa u Jarcu znači biti neko kome univerzum planira da da dosta veliku odgovornost. To vam je slično kao ljudi sa Marsom u Jarcu su dosta ozbiljni, ali to vam je kao kad imate recimo u porodici mlađe, srednje i najstarije dete. I onda ono najstarije dete, ono prirodno je ozbiljnije od ostale dece zato što je brinulo o toj mlađoj deci dok su odrastali. Tako i ovi ljudi sa Marsom u Jarcu, tako univerzum njih vidi. Nekako se podrazumeva da budu ozbiljniji od nas ostalih. Ljudi sa Marsom u Jarcu su dosta talentovani za politiku. Oni su dosta talentovani za ta zanimanja koje kao važe za nekreativno. Međutim, kada Mars u Jarcu odluči da bude recimo, da bude glumac, komičar, recimo Jim Carrey ima Mars u Jarcu. Jim Carrey je neko ko je dao sve od sebe da bude najbolji komičar. Tako da ovi ljudi generalno dosta ozbiljnošću, trudom, mukotrpnim radom dolaze do vrha u bilo kom polju, u bilo kojoj sferi, bilo kojoj karijeri koju su odabrali. Sad, ovo možda zvuči kao da Mars u Jarcu ne ume da se opusti, da se provede, ali ako zamišljate Marsa u Jarcu koji sebi daje oduška, onda zamislite onog predsjednika advokatske kancelarije koja zapošljava 30.000 ljudi koji puši tompus u svojoj vikendici u Hamptonima. Tako da Mars u Jarcu nije neko ko ne ume da se opusti, samo ima vrlo visoke standarde za to kada sebi dozvoljava da se opusti, a to je kada potpiše neki veliki ugovor ili kada ima razloga za slavlje ili mu se neki uloženi trud isplatio. Znaku Jarca korespondira 10. kuća u astrologiji, a 10. kuća predstavlja oca. Sad, u ranije vreme, kroz 10. kuća i vrh, 10. kuća se nalazi na vrhu onog astrološkog kruga i to je kuća koja govori o vašem najvećem potencijalu koji možete da ostvarite. Sad, postoji tu mala zabuna. Kroz 10. kuću se vidi karijera po modernoj astrologiji. Međutim, stara astrologija, preko 10. kuće se video vaš otac, a u ranije vremena vi ste imali karijeru u kojoj je vaš otac. Znači, ako je vaš otac bio kovač, onda biste i vi bili kovač. Tako da je to malo moderna astrologija. Sada smatra da se kroz tu 10. kuću vidi karijera. Međutim, u današnje vreme to baš i nije tako, zato što vi možete da budete, ne znam, bilo šta. Ali otprilike ta neka 10. kuća, odnosno znak Jarca predstavlja vaš, da kažem, pedigre, odnosno porodično stablo, odnosno koliko ste jaki i tradicionalno kao porodica. I onda ljudi sa Marsom u Jarcu, shodno tome, oni tako i doživljavaju. Znači, to su ljudi koji će se odricati svega sada da bi njihovo porodično stablo, njihova loza napredovala, da bi njihova deca, njihovi unuci u budućnosti mogli da, ne znam, se školuju na Cambridgeu. Osoba sa Marsom, zašto sam ovo sad ispričala? Osoba sa Marsom u Jarcu neće prodati svu imovinu i otići na put oko sveta. Osoba sa Marsom u Jarcu će da ulaže u to da izgradi imperiju za sebe, za svoju porodicu, za svoje potomke i na neki način se oduži svojim precima. To je bilo ukratko o natalnom Marsu, znaku Jarca. Vidimo se uskoro.